Ultrazvučni pregled ne može biti zamena za klinički, lekarski i ginekološki pregled. Trudnica ne treba da izbegava ginekološki pregled jer je bezbolan. Pol deteta je najčešće postavljano, a najmanje bitno pitanje. Daleko je važniji uredan tok trudnoće i zdravlje bebe koju nosite. Trudnoća normalno traje 40 nedelja ili 10 lunarnih meseci. Termin porođaja se lako određuje. Datum prvog dana poslednje menstruacije plus 7 dana minus 3 meseca. Terminski je svaki porođaj od 37. do 42. nedelje gestacije.